došli ovdje da upuće podršku braći u Crnoj Gori. Molim vas da krenemo ulicom Vuka Karadžića, pošto nemamo ni prijavljen skupljiti bilo šta, nismo znali uopšte koliko će nam se pojaviti. Ićemo trotoarom, nećemo zatvarati saobraćaj, ostalo najnormalnije, dostojanstveno, fino. U parku ćemo se skupimo, braća koja su radila parolu podrške, razvit ćemo u parku. U stvari to možemo i usput, nije sporno. I napravit ćemo par fotografija tamo kako bi poslali braći dole prosto podršku u ovim teškim momentima. I molim vas za razumevanje, za normalno ponašanje usput. I hvala još jedno što ste došli ovdje, a tamo ćemo dalje, ako još šta imamo da kažemo, reći, ko šta želi da istakne, nije sporno. I do parka idemo, ulicu Vuka Karadžića. Hvala.